Penandova priča o Inkama. Profesor Penand je poznati istraživač i televizijska ličnost. Tako da je šef bio veoma uzbuđen kada se to jutro obratio Jimbu preko razglasa. Jimbo, molim za pažnju. Danas imam veoma poseban posao za tebe. Veoma poseban zaista. U redu, šefe, bit ću spreman i čekat ću. Evo nas, profesore. Jedan od mojih najpouzdanijih aviona. Rekli ste da želite mali avion, zar ne? Da, jesam. Treba mi avion koji može da se gužva u malom prostoru na takvom poduhvatu. Krenuo sam da tražim izgubljeno blago Inka, znate? Veoma sam ponosan na svoju malu ulogu u takvoj avanturi, profesore. Moj aerodrom vam je na usluzi. Veoma ljubazno od vas, gospodine. Međutim, ne podnosim što ovdje čavrljamo. Doviđenja, želim, gospodine. Za ime Boga, nemoj sad da me izneveriš, Jimbo. Nemoj da se izgubiš u traženju izgubljenog grada Inka. Čuješ ti me? Bez brike, šefe, uzdajte se u mene. Ovdje, dole, Jimbo. Vidiš li onu čistinu pored planine? To je pista, znaš li? Idemo dole, dragi dečeče. Da li ste sigurni, profesore? Ta pista mi izgleda suviše kratka za sletanje. Ništa ne brini, drugar. Imaj poverenje u moj sud. Ta pista se nastavlja u planinu. Ima dovoljno mesta. Ajdemo sad dole. Odlično. Sad, budi potpuno miran dok ne nađem svetlo. Mrkli mrak je ovdje. Aha, evo ga. Tako je već bolje. Ali, profesore, kako ću poleteti? Okrenut sam u pogrešnom smeru, izlazi iza mene. Imaj poverenje u profesora, Jimbo. Sve je precizno isplanirano. Da, sad levo od prekidača, ručica. Pokreni je nekoliko puta. Profesore, ovo je apsolutno neverovatno. Sada sam spreman za poletanje, okrenut na pravu stranu. Još ne, dragi dečače, prvo moram pronaći ono po što sam došao. Blago Inka. Imam ga! Bunar! Našao sam bunar! Bunar? Kakav bunar? Bunar Inka, dragi dečače. Našao sam tajnu Inka. Zlatno mastilo Inka. Pogledaj, Jimbo. Svaka reč koju napišeš ovim mastilom je ispisana zlatom. Zlatne reči izgubljenog naroda Inka. Brzo, profesore, penite se! Moram odleteti odavde! Požurite! Mesto se raspada! Vrlo dobro, Jimbo. Šef je rekao da si ti pouzdan mali avion. Bio je u pravu. Kreni sad, drugar. Moramo reći sve to za moje otkriće. Halo, kontrola! Molim dozvolu za sletanje. Imaš dozvolu, Jimbo? Jedva čekam da čujem sve o fantastičnoj ekspediciji. Zdravo, Jimbo. Šta to čujemo o fantastičnom otkriću? Profesor je pronašao zlatno mastilo Inka. Sada ga pokazuje šefu u kontrolnom tornju. Sa ovim mastilom ćemo otkriti sve tajne Inka. Ono će pisati zlatne reči istine. Kakva čast za skromnog kontrolora da prisustvuje ovom istorijskom trenutku. Ništa. Nema mastila. Samo prašina. Presušilo je tokom godina. Pogledajte. Ćao! Butalo, uništio si mi otkriće. Idiote, glupane, imbecilu. O Bože, izgleda se profesor i šef ne slažu najbolje. Nikako, sudeći po mastilu, ako mene pitaš, pa mi. To je dobro, Jimbo.